Hi, Joyful People, dobrodošli u nove vesele razgovore. Današnja gošća nam je Jelena Arbutina iz Beograda. Ona je diplomirani ekonomista, ali duhovnim i energetskim razvojem se bavi već 17 godina. Kada to baš i nije bilo tako aktuelno, bavi se i reikijem, bavi se hipnozom, ali njena najveća ljubav je teta healing, tako da je ona i teta praktičar. Pa da čujemo što ona ima da kaže o tome. Poslušaj. Duhovno-energetska tehnika. Šta to znači? Znači, mi tu imamo tehniku kojom se na brz i lak način dolazi do ključnih uverenja koje nas ograničavaju, a da često toga nismo ni svesni. Znači, ograničenje strahovi, mi želimo nešto i radimo afirmacije možda, i kao, ali sve radim, a nekako se uvek, čini mi se, vrtim u krug ili se uvek vraćam na staro. Jedna od tehnika, znači je Theta Healing, ima i drugih naravno, koje može da se dođe do te blokade, šta je to što nam prosto ne da da preskočimo dalje, da krenemo put onoga što želimo. Htjela bih da podelim sa vama da sam prvi put čula za teta tehniku pre oko godinu dana ovdje u Nemačkoj. Pre toga nisam ni znala da tako nešto postoji. I onda posle par meseci upoznam Jecu koja mi kaže da se bavi teta healingom, što je meni bilo fascinantno. Naravno, ništa u životu nije slučajno. Tako da, pretpostavljam da mnogi od vas također ne znaju što je tačno teta healing i kako to sve izgleda. Pa, posebno tada, ja opet možda mi malo deluje suviše priče, možda da je jedno na drugo liče, ali moja je slična. Znači, razvela sam se sa malim detetom, vratila se kući kod mojih sa malom platom, sa malim primanjima. Osoba baš iz bliske porodice je ušla u svet narkomanije i sve to izgledalo kao da nema izlaza. Ja sam gledala kako mogu tada da pomognem sebi i tu sam se prvo zainteresovala za psihologiju. Spominjem tu knjigu, često putujem se ređe ide Scott Peck. Tako me je negde to uvelo u taj svet prvo psihologije, a kasnije energije koje su me dovele, inači rad, kako to naš mozak funkcioniše. Zainteresovala se za mozdane frekvencije, kako sve to, kako naš um funkcioniše, kako naše misli funkcionišu, šta je to što nam se dešava, da li možemo nešto da promijenimo. I onda kroz sva ta interesovanja sam došla i do teta healinga, mislim, u tom radu sam se tu pronašla. To je nešto što jako brzo daje rezultate, što sam prvo na sebi primetila, a onda onako je euforično prenosila i na drugi. Dodala bih još vrlo važnu stvar, da kroz teta tehniku ne proživljavate ponovo neku traumu koja vam se možda desila u detinjstvu. Već samo gledate to kao neki film, kao u bioskopu kad gledate film ili u pozorištu, pozorišnu predstavu. Znači, samo slike prolaze kroz vaš um koje vam onda omogućavaju da dobijete neke uvide i kasnije i rješenje date teme. Jeca će nam sad kroz jedan primjer devojčice i majke to malo opširnije i pojasniti i objasniti. Poslušaj. Znači, devojčica otrgne od mame i kreće sama da prelazi ulicu. Mama se, naravno, majka kao većina roditelja, kako reaguje, iz straha, iz ljubavi prema detetu, ona drekne i kaže: stani, čekaj, šta radiš, to jesi normalna, može da ti se desi, možda nađe auto, može ovo, može ono, znači bombarduje strahovima. Šta dete iz ugla deteta, te devojčice, 3 godine, 5 godina, znači u njenoj glavici šta je bilo? Ona je osjetila sigurnost pored majke, šeta s majkom, i osjetila je da je dovoljno sigurna da se pusti u nezavisnost, u samostalnost, da ja mogu sama. Znači, toliko je osjetila sigurnosti da je se oslobodila, da uđe u toj nekoj njenoj glavici, u nekom njenom razumevanju. Njoj je tu bila izlazak u samostalnost, znači mogu sama, sigurna sam, mogu sama i da pređem ulicu. Međutim, majka je nju iz najbolje namere, ali opet majka je nju blokirala, kako ona videla, znači
ja sam, ona je tu napravila, uvezala, znači ako krenem u samostalnost, ako krenem da se osamostaljujem, ako pokušam da budem nezavisna, izgubit ću ljubav dragih osoba, na primjer. Ili uvezala je sa tim strahom, znači uplašila sam majku, šta sam uradila? Ja ne smem to da radim, može da mi se desi, mogu da pogine, može da mi se desi milion loših stvari. Vidim mamu, znači vidim sliku majke koja je izbezumljena. Ta devojčica je to uvezala, znači put u samostalnost, put u nezavisnost je direktno, bukvalno zalepljena sad sa tim strahom i sa tom scenom. To se lepo i nesvesno i ne ide dalje, uči sve. Recimo dolazi u neki period 20 godina, 25, 30, gde želi da se odvoji, gde želi da se osamostali, možda upisuje fakultet, možda želi sa drugaricama, počne živi sama. I kako krene da osmišljava, s jedne strane je srećna jer želi da se odvoji od roditelja, želi da se osamostali, a s druge strane će kaže ne znam odakle izbija mi strah. Znači ne znam kako da, šta je to što se pojavljuje u meni. I onda, recimo, kroz rad u teti može da dođe do te situacije da je vidi, da vidi šta se stvarno desilo i da vidi šta je ona učila iz toga. Pritom neće proživljavati taj strah, nego će samo videti, znači, majka je iz najbolje namere tako odreagovala, drugačije nije znala. Ne u smislu da krivi, bilo ničija krivica. Znači, koju vrlinu je ona u tom trenutku učila? Da bude odgovorna prema sebi, prema drugima. I onda prosto, znači, taj deo da želi da bude nezavisna, da može da bude nezavisna, da može da bude samostalna, prosto odvoji od tog straha i odvoji od tih blokada. I sebe je otvorila, znači ono što kažu, do juče sam se plašila, sad više nema toga, ne znam šta je, čudno mi je nešto. Ali ja sad mogu da budem samostalna i osjećam se odlično, znači super mi je osjećaj, nema onog straha. Ja sam imala tu čast da mi jeca rade teta tretmane više puta i podelili bi s vama moje iskustvo, a to je da ja na svakom tretmanu plačem. Jeca kaže da to nije slučaj sa svakim, ali ja plačem i imam osjećaj da svakom suzom otpuštam jedan određeni nivo nekih blokada koje sam, da kažem, napakovala tokom godina. I kada stignemo tu negde do kraja, osjećam neko oslobođenje, osjećam neko olakšanje, otpuštanje i onda dolazi onaj osjećaj ispunjenosti i sreće. Tako da, šta djeca kaže o mom plakanju? Ti si meni prva sa kojom sam radila i to mi je prvi put bilo iznenađenje koja plače i koja toliko plače. E sad, ja tako kako sam, što volim sve onako da izanaliziram i šta, i onda naravno naišla sam, došao je do mene, da tako kažem, između ostalog jedno predavanje o otpuštanju energetskih blokada. Između ostalog, znači može se desi kroz jogu, kroz vežbe, kroz raznorazne te duhovne energetske tehnike koje su nam sad sve dostupnije. Neko kaže, recimo, kad ste pod stresom, samo tresite, mi smo to imali i kroz NLP, ono, pa ajde da se samo istresemo, gde se prosto otpuštaju ti elektriciteti, znači te blokade se otpuštaju. Sad, različiti ljudi različito reaguju. Neko će imati bukvalno u telu taj osjećaj, možda trnci, možda neko oslobađanje unutrašnje, a ima puno ljudi koji to ispoljavaju zevanjem, plakanjem, znači to stvarno jeste otpuštenje koje ti jesi tako doživjela, znači prosto pustiš da to izađe iz sebe i ti jesi otpustila sve ono što tebi više ne koristi na najbolji, najizvišeniji način. Sada ćemo da čujemo kada smo mi tačno spremni da primimo jedan teta tretman i kada je to potrebno, kada je potrebno da se uopšte obratimo jednom teta praktičaru. Nismo svi spremni, znači svako ima neki moment kad je otvoren i kad nije otvoren, prosto ne možemo vršiti pritisak i tu nema efekta. Ja sam imala
iskustvo sa detetom kad sam krenula se bavim rejkijem, to sam prepričavala i tu sam ja lično doživjela da prosto gde sam praktično ono kao ok, ajde rejki, jako blaga energija, znači ne može da naudi, ali bez obzira, znači bilo koji tretman da se radi, prosto treba ta druga osoba da želi i da traži od nas. Znači ako ja pričam s tobom i ti kažeš jao jeco, uradi mi, molim te, što god, daj mi tetu, daj mi nešto, znači ti si se otvorila i ti me puštaš, ne radim ti ja, znači opet mi radimo kroz univerzalnu božansku energiju, ti se samo otvaraš za promenu za koju si sada spremna. Ako neko kaže iz bilo kog razloga plaši se ili bilo koji, ja sam možda malo grublja, kažem izgovor da nađe, prosto on u tom trenutku nije spreman iz nekog razloga i to je okej. Okay. Ja sam sa mamom radila tetu, odlično nam je krenulo, došli smo do ključnog, ona nije bila spremna da otpusti to. I ja sam rekla ok, znači tebi je sada ok, znači niti zamjeram njoj, majka mi je, ali bez obzira, znači vidim, znam da mogu da joj pomognem, znam da može da promeni, ali ona prosto nije spremna sada. Ona želi, ok, videla je, ali ona ne želi tu promenu. Sada ćemo da čujemo šta je Mijeca rekla o mojoj meditaciji sa tibetanskim tablećim činjama. Evo i da čujete kako ona zvuči na licu mesta. Pa da čujem. Meditacija pevajućim činima. Prvi put kad sam čula, ja sam bila oduševljena. Znači prosto zvuk i to kako te vodi. Prvo mi je bilo čudno, ja sam to kad smo mi počeli, ali recimo prije 7-8 mjeseci da aktivnije komuniciramo, do tad nisam ni znala za to. Sviđa mi se jer je nekako posebna vrsta meditacije. A sad moram da ti kažem ono što si mi bila dala tvoju meditaciju, što je bila ajde domeći i slušaj nedelju dana najmanje svaki dan. Inače, rekla sam ti, znači počela sam već neki period da meditiram i ujutru i uveče, znači to je obavezno, znači im ustanem i uveče pre spavanja i onda sam na to dodala i tvoju meditaciju i bilo ajde, ok, prepustim da vidim, znam da svi koji su je slušali, to sam čula i od drugih, svi koji su je slušali da su imali neke pozitivne promjene svako iz nekog svog ugla. I ja sam to slušala nedelju dana i onda namestile su se druge obaveze. Bukvalno nedelju dana sam oslušala i posle nekako nikako da stižem dalje. Ali šta se meni desilo, dobila sam unapređenje koje sam čekala jedno dve godine. Dakle, da ja u slučajnosti ne verujem. I kažem, to je jedna od efekata koje ja pripisujem tvojoj meditaciji, konkretno toj koju si mi poslala, a i druge su na mene. Prosto me nekako brže, lakše uvedu taj vizualni svijet, tu drugu dimenziju, a ja često uvijem moj analitički um da previše uključujem i malo teže da se prepustim tim vođenjem meditacija. Tvoje meditacije su mi fenomenalne i tu odmah uspijem onako da se isključim, da se opustim i samo da pustim da me vodiš, a posle i zvuk činije koji samo pojača sve to u što si mi uvela. Pitat ću vas sada, šta mislite? Da li je sve moguće? Ili ono što pomislite da želite da ostvarite? Ili možda da hodate bosi po žaru? Šta mislite? Da li je to moguće? Hajde da vidimo šta Jec kaže na to. Hodala sam po žaru, 7 puta sam prelazila. Fenomenalno iskustvo koje bi preporučila svakom. I opet slušam od drugih, slušala sam i tad, ja sam se prijavila, odavno sam imala želju da prođem i to iskustvo. Do zadnje sekunde sam sumnjala u sebe, to mi je bilo fascinantno. U stvari sam htjela ono kao radim na sebi, veruješ u sve to, kao daj da vidim konkretno na delu gde sam, kao da testiram sebe. Celodnevna je, da kažem, priprema, neka vrsta pripreme, jeste u stvari priprema duhovno-energetska, opet povezivanje grupe, povezivanje sa vatrom. Ništa tu nije, sad, da kažem, spektakularno.
jako prijatno, jedno lepo iskustvo čak. I da nisam na kraju gazila žar, bila bi prezadovoljna tim iskustvom i svim tim vežbama koje smo radili kao pripremu za prelazak preko žara. Ali opet naglašavam, pričali su ljudi, do zadnje sekunde sam sumnjao u sebe, ja sam mislila, ma sad, to su neke tamo ono, na forumima priče, međutim ja sam isto tako bila, ono kao, čini mi se, svi oko mene su sigurni, samo ja nisam sigurna. Od nas 12, dvoje je bilo koji nisu početnici, ali oni su rekli da uvijek isto kao prvi put, to ću vidjeti pošto idem ponovo u maju. Bukvalno, znači, priprema se sve za to i kad staneš, taj zadnji trenutak je u stvari trenutak odluke. Neverovatno je. To je u stvari onaj fokus što smo učili. Znači, fokus nije na žaru. Jer ako mi je fokus na žaru, ako ja razmišljam, ja gazim žar, to ima minimum 800 stepeni, potencijalno 1000, on u trenutku može da peče, odnosno ne može, nego peče u tom trenutku i gori. Moram da naglasim isto, to sam kroz čitanja, jako je bitno koga izaberete za učitelja, za majstor vatre, jer ima raznih iskustava. Ja apsolutno verujem čovjeku koji je nas vodio. Znači, kad sam prelazila žar, prethodna cela pripreme, znači i da sebe osvestiš sa kojim razlogom to radiš, bar jednu želju zbog koje radiš, šta to želiš da probiješ u sebi. I fokus ti je na tome. Znači ja sam na jednom kraju, otprilike, sad ne znam, svaki put smo produžavali tu stazu, ali recimo prva staza je bilo da napraviš jedno 7-8 koraka sigurno. Na kraju, na drugoj strani te čeka učitelj vatre, gledaš u njega i fokusiraš se na želju zbog koje to radiš. Neopisivo je iskustvo, znači ja koja nisam baš neko ko ume da se fokusira tako dobro, on je uspio da nas sve za taj jedan dan prosto nauči kako stoji s druge strane kao apsolutna, prvo veruje u tebe i to pokazuje, to kaže, to izgovara, usmerava te i taj trenutak dok ja prelazim, gledam u njega i mislim na želju i gazim i ne verujem da gazim. I zadnji trenutak, možda zadnji korak, recimo pre njega, trenutak kad pomislim, ja gazim žar. Tad osjetiš toplotu. Znači, to je neverovatno, stvarno neverovatno jedno iskustvo. Nisam, znači meni su mnogi apsolutno bez otegotina. Ali poenta je u fokusu. Znači, da sam ja krenula sa strahom preko tog žara, sigurno bi bila sa otegotinama, ne znam kako se. Znači, ideš i imaš ispred sebe cilj. Kao što smo učili na NLP-u, kao što smo učili na nekim drugim vežbama. Znači imam cilj i gledam u njega. I dok gledam u njega, drugačiji doživljaj imam svega onoga ko što prolazi. Znači, čak i kad sam prošla, to meni je bilo okej, dobro. Mislim, dobro, posle smo drugi, treći put koji je hteo prelazio. Kažem, ja sam 7 puta, svaki put je bila sve duža staza. Koliko je duga staza metara? Pa sad ne da kažem, recimo prvi put je sigurno bilo jedno 7 koraka da napraviš, znači sad recimo 5-6 metara je možda prvi put bilo 5 metara. Recimo svaki put pomalo povećava i dodaje još pomalo žar, jer je prvi put bilo ono kao privikavanje. Svi pređu bar 3 puta, 3-4 puta su svi prešli. Taj 7. put što ja kažem je bilo ono kao zezanje, ajmo malo da zaigramo, da si ti toliko oslobođen i toliko veruješ sebi da možeš, što je stvarno nevjerovatan doživljaj, ali efekti tog prelaska preko žara su meni krenuli tek posle. U smislu, kad naiđeš na neku prepreku, kad naiđeš na nešto što misliš da je nemoguće. Jer ja i sad imam kad nekom kažem pregazila, da kažem, ali kako? Kažem, samo fokus, sve je u glavi, sve je u mislima, sve je u tome da li veruješ da možeš. Ako veruješ i veruješ onom, recimo, ko te vodi, konkretno učitelju, u tom,
u tom prelasku preko žara, znači apsolutno sve je moguće. Mene je to baš onako nekako oslobodilo, maltene u svim segmentima života. Kažem, čini mi se da je efekt krenuo da stiže tek posle možda 15-20 dana sa nekim dešavanjima koje nemaju veze, najzda, nemaju veze sa prelaskom preko žara, znači posao, komunikacija, tako neke stvari, i onda mi samo klikne ono kako sam gazila žar. Čak i za jogu, možda sam ti spominjala neku pozu na rukama, što mi je bilo, ja sam početnik, kako ću sad to? I onda je bilo sve o čemu pričamo, i bilo sam početnik i kad sam gazila žar, a pregazila sam ga. Tako da ovo stvarno, ne znam uopšte da li mogu da prenesem sve to što je meni taj prelazak preko žara donio, mislim, ne znam. I šta kažete? Da li je sve moguće? Da. Djeca je prešla preko žara i ne samo jednom, više puta. I pokazala je svima nama da neke stvari koje su iz našeg uma, iz naše mape delovale nemoguće, da su u stvari moguće. I sada kad pomislite na to pitanje da li je sve moguće, da li vaše želje mogu da postanu stvarnost, da mogu. A šta je važno? Važno je da verujete sebi i da naravno sanjate, nemojte nikada prestanete. Budite radosni i veseli svaki dan. Usrećite sebe na nekim malim stvarima, koračić po koračić. Evo, ja vas sada pozdravljam, nadam se da ste uživali i do nekog sljedećeg puta. Ljubim vas.